Sve ovo što ste vidjeli su primjeri urbanih sredina koje su zamišljene kao izraz čovjekove potrebe da svijet oko sebe uredi u svjetlu humanističkih ideala. Komfor, red, udobnost. Usled spoljnih utjecaja, ratova ili prosto loše komunalne politike, ova su se mjesta postepeno pretvorila u svoju suprotnost. Njihovo fizičko devastiranje promijenilo je njihovu socijalnu suštinu. Tamo gdje je bio red, nastao je haos. Tamo gdje je bila sigurnost, širila se opasnost. Jedan poremećaj donosio je novi, već. Kao kad bacite kamen u mirnu vodu ili kao kod Tetrisa. Čuli ste za teoriju Tetrisa. Vidite, svi ljudi se rađaju sa urođenom potrebom za konstruktivnošću, sa potrebom da nekakvim zakonima, nekakvim pravilima urede svoje živote i svoju okolinu, pa čak i u Tetrisu. Šta je ljudska civilizacija ako ne jedan pokušaj da se svet dovede u red, priroda suzbije, a čovjek sam sebi dokaže da kosmos nije mjesto haosa i besmisla. Najveći protivnik ljudske civilizacije jeste ono što se u prirodnim naukama može nazvati entropija. U društvu ovu pojavu možemo primetiti u vrijeme rata ili krize. To je imanentna, nedefinisana, ali u ratu ili krizi vidljiva i opipljiva potreba društva da se postojeći sistem dovede u stanje veće neuređenosti. Ovakvu potrebu za entropijom svako društvo pokušava da uguši i ograniči, uvodeći red i namećući pravila. Igra Tetris upravo počiva na ovoj osnovnoj ljudskoj potrebi. Šta je zapravo ta igra? Slučajni elementi haosa padaju u tvoj svet i pokušavaš da ih dovedeš na svoje mjesto, da im pronađeš smisao. Međutim, ova igra ima jednu vrlo snažnu negativnu motivaciju. Svaka greška koju igrač napravi ostaje na ekranu, ostaje vidljiva. Svaki neuspeli pokušaj da se haos prevede u red ostaje pred igračem. Šta se onda dešava? Kod igrača se javlja nešto što se može nazvati efektom lavine. Igrač se prepušta. Dopušta elementima haosa da padaju. Predaje se neredu i nesvesno žudi da haos prevlada, a da on izgubi. Igrač želi da se partija što pre prekine da bi otpočeo novu. Postojeći poredak želi da uništi da bi stvorio neki novi. Tako se haos razvija geometrijskom, a ne aritmetičkom progresijom. To vam je, gospodo, teorija Tetrisa. Game over. Vidimo se sljedeće.
Beži.
Kolega Steinberg, hoćemo od vas. Dakle, šta je ovo? Dakle, to je od 23. februara do 1. marta, što je 25. nedelja eksperimenta, ogledno mesto, pasaška garaža. Izvinite, molim vas. Sedite, koleginice. Počeli smo sa Danielovim materijalom, vi se priključite. Šta gledamo, kolega? Ko što sam rekao, poslednjih nedelju dana, ali sada će da se dogodi nešto lepo. Ovo obećava. Zauvek verni. Pa da, to mi je vječka zakletva. To znači da će ostati verni svome klubu, makoliko da je loša. Radnički je baš loš. Vidimo, kolega, da ste upoznati sa problematikom. Da. Lojalnost je poslednje utočište svakog gubitnika. A onda se sutradan desilo ovo. Ja ne mogu da verujem, to je moj komšija. Verovatno baštinik našeg antifašizma. On stalno zove kod mene da se zameni sijalica, sad je pola bloka vuku boju da bi ovo prekrečio. I to bi bilo to, ja? To je to za sada, da. Čekajte, čekajte, stanite, šta je ovo? Ne, ovo je beskućnik, on se već pojavljuje. Ali je trebalo da izbacite iz prezentacije. A znam, profesor, nisam stigao, žurio sam. Kolega Steinberg, molim vas, da recite mi, šta su ciljevi našeg eksperimenta? Praćenje prostorne destrukcije urbanog okruženja koje neminovno podstiče i privlači socijalnu destrukciju. Kolega, vaša uloga u svemu jeste samo da po potrebi balans narušavate u korist nereda, ali materijal na prezentaciji mora da bude dokumentaran. Samo da ste se obratili ovom beskućniku na snimku, ugrozili bi kredibilitet celog projekta. A sada da vidimo šta se dešavalo samo par stotina metara dalje. A gde ovo sada vodi? Vodi do zida. Evo sad ćete vidjeti. I to je to. Izbacio sam onaj deo sa mnom. Dobro, bar da to ne ponavljamo, ja? Koleginice, vi ste na redu. Kod mene nema ničeg posebnog. Eto, tako je uglavnom sve. I šta je zaključak? Sve pitam. Da nam se projekat odvija sporo. Sporost, je li? Da ponovimo, birali smo mesta zbog njihove međusobne blizine, ali i zbog mogućnosti koje ona pruža. I kolega Steinberg, molim vas, recite mi, šta ste vi dali vašem oglednom mestu? Neograničenu slobodu izražavanja, oslobođenu od bilo kakvog sociološkog, moralnog ili ideološkog obzira. Jadoviću. Odsustvo svetla, zaštitu mraka, skrivenost i anonimnost. U zadnjih 6 meseci morao sam 7 puta razbijem tu sijalicu. Samo čekam da mi komunalno ispostavi račun. Koleginice. Izolovanost prostora koji omogućava ukidanje uobičajenih kulturnih modela. Svako od vas napravio je prvi korak i vaše ogledno mesto zahvatilo je spora, ali neumitna prostorna destrukcija koja bi trebalo da za sobom povuče i socijalno. Da bi se teorija potvrdila, potreba nam je događaj. Izgred, ma šta on bio.
Naravno, nemoguće predvideti tok ovakvih eksperimenata van radionica i bez kontrolisanih uslova, a mi imamo... Pa imamo pijance, beskućnike, navijače i gomilu smeća. I sate dosadnog materijala, eto šta imamo. A šta ste vi očekivali da će ovo da bude zabavno, jel? Ja zalažem svoju reputaciju da bih katedri objasnio kako je ovaj projekat dovoljno vredan za vaš master, a vama je to dosadno. Znate vi kakva je atmosfera na ovom fakultetu? Znate da je svako pod lupom svojih kolega? Znate da su me već optužili da sam vam dozvolio da se sa svojim sugrađanima igrate kao sa laboratorijskim miševima? I ne samo to, kažu da ovakvim eksperimentima nije mesto ni na YouTube-u, a kamoli na katedri za sociologiju. Tvrde da sam vas zarazio svojim fanatičnim determinizmom i idejama koje sam preuzeo iz socijalnog darvinizma i ranih teorija Trećeg Rajha. Znate da su me već neki prozvali neonacističkim profesorom? Ne očekujte od mene da verujem u vaš projekat više od vas samih. Sve što hoću je da ga završite i zatvorite usta onima koji napadaju i vas i mene. A možda se taj naš izgred nikad i ne desi. Možda taj vaš statistički negativac koga očekujete nikad i ne dođe. Možda će zaključak biti da su naša predviđanja bila pogrešna. Šta onda? U nauci nema garancija. Ovo je bila vaša ideja. Ako ste se predomislili, molim lepo, možemo ovo sve sada ovde i da završimo. To je to, u redu. Vidimo se za dve nedelje. E da, koleginice Savić, molim vas samo trenutak. Znao sam te juče. Da, znam. Bila sam u frci oko Selidlje. Izvini, nisam stigla da se javim. Dobro, Teja. Izgledaš umoran, a? Ne, dobro sam. Samo moj projekat i ovo... Meni se čini da jedino pastroje mali Steinberg ovo ozbiljno shvatio, da Aleksandra nikad ništa nisam ni očekivao. Ali ti... Ti bi trebalo da budeš nešto posebno, Teodora. Pred tobom je budućnost na ovom fakultetu. Potrebna si mi ovde. Na današnjem nastavnom veću katedra će tražiti da se raspiše konkurs za asistenta na fakultetu. Ti dotle treba da završiš, predaš i odbraniš svoj rad. Ćao. Može pivo? Sarine, daj mi nešto negazirano, neki sok. Ti to postiš, te, ja? Ne. Samo mi nešto ne prije alkohol. A vidim nešto si mi ubledela, jesi dobro? Dobro sam. Te gnjavio za rovac? Ma nije. Šta nešto? Zaklonila si ga? Izvini, molim te, ovo pomerit ću se. Ja da sam na tvojom mestu, ja ne bi sedeo tako da mi on bude iza leđa. Naš mračni heroj. Samo još da se pojavi. Pa, kako reče Slavko Zurovac, pardon, Svirko Kurovac, u nauci ti nema garancija. Pojavit će se on.
pre ili kasnije. I sad samo treba da ostanemo fokusirani. Mi treba da gledamo taj crtež dokle god ga ne prepoznamo uživo. A on je tu negde. Naš idealni statistički negativac. Statistislav. Šest meseci se zajebavamo i ništa, Daniele. A šta bi ti? Ne znam, njega, bilo šta. Čekaj, ti misliš da će Statistislav tek tako da se pojavi na tvom oglednom mestu i da napravi neko sranje, a? Pa što da ne, šta? Pune su ih novine, a kad ti treba njega nigde. Zurovac je onako rekao da to uopšte nije neophodno da bi naš projekat uspeo. Ma jedaj govno, Zurovac, debilčina matora. Ma je, mi smo, majmoni, idemo po gradu i razbijamo sijalice i crtamo kukaste krstove. Ma ste radu, pizdu materinu. Sad sam super. Ti? Razmišljam o ovom projektu. Masteru. Pa dobro, što ima ti ne razmišljaš, se baš čeka mesto asistenta na faksu. Osim ako se Zurovac ne predomisli. Ma nema šanse, njemu je ovo bitnije nego nama. Misliš? Ma dobro. Ja samo pitam... Šta ću ja u svemu ovome? Mislim, šta ću ja tu, pazi. Socijalna dekonstrukcija je. Ne živo u mom kraju, video bi šta je socijalna dekonstrukcija svaki dan. Jebi ga, ja sam te uvukla u ovo, izvini. Nema veze. Važno je da smo zajedno.
Samo bih voleo da se nešto desi. Kako to misliš? Ja ne znam, tako s ovim masterom da se završi što pre. Ja bih voljela... Šta? Da znam šta hoću. Sve u redu. Čekaj, tako. Evo ga. Evo ga, čuju se otkuca iz srca. A? Evo. Jel vidiš? Ne. Da, ali čuješ? Teodora, to bebino srce kuca. Čuješ? Da. Slušaj, mogu da ti odštampam snimak ako hoćeš da ga imaš? Ne, nema potrebe. Dobro. Tako, hvala. Hvala, sestro. Čekao, rane... Šta te muči? Plod se dobro razvija, veruj mi. Nema razloga za brigu. Pa imam te mučnine i dešava se da povraćam i nekoliko puta na dan. A to je sve normalno, veruj mi. Sve je to normalno. Uobičajno. Trudnoća ume da namuči ženu. To je istina, ali to se na kraju sve isplati, zar ne? Da. A jesi rekla svojima? Nisam još. Au, Teodora. Dovodiš me malo u nezgodnu situaciju. Znam te od malih nogu. Ostalom telo će vrlo brzo početi da ti se menja. Shvatit ću o čemu se radi. Da, znam. Da. A ne razmišljaš valjda u abortusu? Ne. Samo još nisam spremna da im kažem. Dobro, dobro. A reci mi, otac deteta, da li zna? Ne još. Dobro. Teodora, odluka je tvoja na kraju krajeva. Samo tvoja.
Izvini, majka, molim te. Evo jedna mala. Si gladan? Nisam, još ću ja posla. Jesi zvao groblje? Nisam stigao. Molim te, Ilija. Evo, molim te, zovi groblje. Dobro, zvaću. Rekli su da suprug pokojnice mora da se javi. Pa javit ću se, što se nerviraš sad. Neću da mi majka leže u nakon grobu, koliko dugo te već molim. Ti samo treba da pozoveš, ja ću da platim i betoniranje i sve. Dobro, evo, zvaću ih sutra. O, ljudi moji. Evo ti ga. Šahtjor. Jebo vas, šahtjor vas jebo. Pičku materi. Ćelem, će mi učiniš nešto? Dobro bre, Aleksandre, sam rekao ću zvati zvačuo. Ne to. Evo ti za kladionicu. Pa da mi učiniš nešto. Pa dobro, što god treba. E, mama. Šta radiš, Teja? Ništa, evo radim. Pa kako to ide? Dobro. Baš dobro. Hoćeš u nedelju da dođeš na ručak? Biće i tetka Nelica. Joj, ne znam. Imam baš puno posla. Nisam se još ni raspakovala. A i u ponedeljak imam konsultacije kod Zurovca. Ja i dalje mislim da nije trebalo da budeš demonstrator kod Zurovca. Isto misli i tata. A meni i dalje baš briga šta ti i tata mislite. Teja, molim te. Da si izabrala profesora Radovića, do sada bi već završila master i bila njegov asistent. Možda već i docent. To je možda bilo tako u vaše vreme. Oh, kad bi me samo jednom u životu poslušalo. Dobro. Dobro, znači nedelje. Ajde, dođi na ručak kod nas. Nismo te videli mesec dana. Ne znam, vidjet ću. Teja? Teja, si ti tu? Teja? E, mama, stvarno moram da radim. A kako si mi inače? Mislim, kako se ovako osjećaš i to? Teja? Pa si ti tu? Jesam, tu sam. E, ajde pa se čujemo. Moram da radim. A ovo za nedelju, za ruku? Ne smetam te. Ne, uđi.
Sam si? Pa da, Ćale izašao, otišao do kladionice. Ajde, uđi. Si dobro? Šta, raskidaš sa mnom? Ne, budala. Ujebote. Ajde, reci šta misliš. Ajde, javi se. Daniela. E, Daniela. E, sad sam zvao te Teodoro, ne javljam se, jeste možda zajedno? Da, da, tu smo, tu je, kaži. Imao sam nekog zanimljivog na monitoru. Koga? Statisti Slava. Šta? Pojavio se kod mene. Čekaj, da nije neki navijač ponovo? Nije, ovo je drugačiji 100%. Ajde, proveri kameru. E? E, sad mu kažem, sad se pojavio kod mene, izgleda je krenuo ka vašim mestima. Ne vidite što? Ne, nema ga. No, ček, stan se, polako. Sad? Ujebate, evo ga. Mada, ne znam, meni izgleda kao još jedan navijač, ništa više. Kad snimate? Ti snima? Naravno. A, snima. Da se skrio. Ja, što bi se skrivao, ne znam za kameru. Šta radi? Šta radi on to? Razbio sijalicu. Pogledao je. Šta je pogledao? Pogledao je u nas. Mislim, u kameru. Priključio našem projektu. Kao da smo ga pozvali. Sad je samo pitanje šta će sledeće da se desi. A što misli, će nešto sledeće da se desi? Možda je razbio sijalicu, otišao, ko zna gde. Daj će da se vrati. Ne bi on razbio sijalicu da je to bilo tek tako usput. Možda ne bi trebalo da piješ, Teodora. E, ajde mi sad, molim te. Daj će da se vrati.
Daniele, pogledao je u kameru. Nije pogledao u kameru, ljudi, ali učinilo ti se. Nije mi se učinilo i Aleksandar je video isto. Ne, meni je isto izgledalo kao da je gledao oko sebe, stvarno. Eto ti. Tip je ladno pogledao u kameru, razumeš, kao da je znao gde se ona nalazi. Nije pogledao u kameru, u ostalom pustit ćemo snimak Zurovcu pa ćemo da imamo šta će onda kaže. Dobro, možda Zurovac kaže da je to to. Gde šta to? Pa to, taj izgred koji smo tražili i kraj projekta. To što se on pojavio i slomio jednu sijelicu, ti misliš da je kraj projekta? Pravi izgred tek sledi. Šta bi ti da nekom razbije glavu? Da, pošto tamo gde si ti rastao, tamo su lomili tri glave dnevno, jel tako da, čuvene Alekove banjičke priče, jel tako, zajebano detinjstvo. E, ajde ne seri, molim te. Šta mi da mu kažem? Znaš ti, Alek, što sam ja upisao sociologiju? Ne znam. Zbog Ćaleta. Znaš, on je čitav život predavao u Zemunskoj gimnaziji. Onda su ga jednog dana na keju prebili njegovi budući učenici. Predavao je u gimnaziji, a prebili su ga klinci, osnovce, znaš, deca, kojima bi on verovatno posle predavao u toj gimnaziji samo da je poživeo. Najstariji imao nešto 13-14 godina. Dok je ležao u bolnici, samo je ponavljao kako je to slučajnost. Znaš kako to može, ba ne dajem jedno pivo, kako to može da se desi bilo kome. Znaš kako, neko uplati tiket dobio loto, nekog prijavio u klinci. To je ponavljao dok nije crko. Hoću da kažem kako nasilje ima svuda. Ali smo mi napokon dobili dokaz naše prve jednačine. Svako mesto koje bude izloženo neredu posle određenog vremena ima da privuče iste te izgrednike koji će u nekom momentu nešto da učine. Bane, daj mi to pivo u pičku lepu materinu! Šta će da učine? Nešto baš zajebano. Hvala, Bane. Meni izgleda kao da je pogledao u kameru. Meni je neko od Danielovih navijača, ovaj, zauvek verni. Nije ovaj bio kod mene. Aleksandre, ovo je vaš domen. Ne znam, profesore, stvarno. To što je razbio sijalicu, kao da i sam brine o vašem uglednom mestu, to je dobar znak. Da, to bi moglo da znači možda i kraj našeg projekta, profesore. Tek je počelo. Ne, mislim, snimili smo izgred. Pa sami ste rekli da je definicija izgreda rastegljiva. Ne bih baš išao tako daleko da ovaj događaj nazovem izgredom, jeste dobar znak, ništa više. Ono što bi vam sada trebalo jeste samo malo strpljenja. Mislite da će se vratiti? Vrlo verovatno. Sećate se teorije Tetrisa. U svakom slučaju on će se vratiti. Zašto bi inače razbio sijalicu? Želeo je mrak. Pa da budemo iskreni, i vi tražite naš društveni mrak. Zar nije tako?
Jesi zvao groblje? Jesam. Zauzeto je. Po ceo dan zauzeto. Jebem, suncem, jebem. Nego, znaš šta? Dobio sam tip na sloguje. Dao mi ovaj tvoj ortak Koske. Sreli se uče u kladionici, kaže, ovog puta sigurno. Nije mi to ortak, rekao sam ti već. Završio sam s njima zauvek. Pa što je to sad postao neki gospodina? To te smotala ova mala i odjednom si postao fini, a? Jel ja si pričao kako si nekad vilenio po stadionima, a? Zove groblje. Zove groblje, ili ja hoću da mi majka ima grob kako toliko ti jasno skote, debeli. Evo, vidiš sad. Epo, to si ti. To si ti. Eto, to si ti. Aj! Ili odavde. Danile. Si pored monitora? Jesam, kaži. Aj, molim te, pogledaj svoje ogledno mesto, malo pre bio klošar kod mene. Pa šta, vidimo ga svaki drugi dan? Da, naravno, ali ovaj put je za njim došao Statistislav. Me čuješ? Da, čujem te. Ljubojte su krenuli ka tebi. Gledaš? Evo ga klošar. Dobro. A ovaj? Nemo ga, kažem ti. Čekaj još malo. Sad? Nema nikoga, ovaj klošar odlasi, nema ga. Sad, Teodoro. Čekaj, šta misli da će... Klošar i Statistislav da krenu u obilazak naši... Šta je bilo? Pali monitor. Daniele, reci šta je bilo, nisam raspoložena. Krenuo je kad tebi upali monitor. Ko je krenuo? Klošar. Prvo su bili kod mene, onda kod Aleka i sad verovatno idu kod tebe upali monitor. Koji oni? Statistislav ga prati. Jesi siguran? Da. Jel snimaš? Da, snimam, ali nema nikog. Dobro, čekaj, polako stani. Sad? Halo? Nema nikoga. Evo ga klošar. Dobro. Šta radi? Ništa. Pretura po đubretu. Dobro, i? I ništa. Krenuo je. Evo, ide ka stepenicama. To je to. A ovaj? Nema nikoga. Sačekaj još malo, molim te, sačekaj još malo. Sad. Da. Teodora. Teo. Evo ga. Šta radi? Ništa. Gleda oko sebe. Dobro. I? Ima neku šipku. Krenuo je ovamo u stepenice za klošarom. Ajde, zovem Aleka. E. Jer gledaš? Da, gledam, ali nema nikog. Šta se dešava? Bili su ovde kod mene i sad su krenuli, ovo ima neku šipku. Vjerojatno su kod tebe, jel ima nekoga, jel vidiš nešto? Ne, nema nikoga. Si siguran? Evo, gledam, nema nikoga, kažem ti. Dobro, izvaj me ako nešto bude.
negde. Tu su. Šta se dešava? Daniele, šta se dešava? Zovi policiju. Ajde, upadajte. Si ih zvao? Tiše, samo majka mi spava. Daniele, jesi zvao policiju? Ovdje kod mene je blagi haos, izvinite na tome. Ajde da vam pustim. Nemoj da me zajebaš, zašto ih nisi zvao? Smiri se, Teodora, ajde da vidiš, molim te. Brate, luftiraš ti nekad ovde. Ubio ga je. Nije, samo ga je dobro prebio. Ko je tebi kurac, Daniele, ubio ga je? Projekat ulazi u završnu fazu. Kakav projekat, idiote? Ti ćeš mi majku. Ljudi, mi sada moramo da dokažemo zadate jednačine. Si normalan, bre? Projekat ulazi u završnu fazu. To smo čekali sve vreme. Kakav projekat, idiote, jedan? Ako hoćemo da rešimo zadate jednačine... Molim me, kurac, za tvoje jednačine. Ko je vama kurac, ljudi? Ovo smo čekali sve vreme. Debil. Hoćeš sad da porazgovaramo? O čemu? Trudnoće, mislim, hoćeš da čuješ što imam da ti kažem.
Priča mi o tim bolovima, o krvarenju. Pa, počelo je još pre neki dan. Zaboga teba, morala si odmah da mi se javiš. Dobro, da pogledamo. Sestro, tako. Da. Ne znam, meni se čini da je sve u redu. Čekaj, Vrane, koja je zakonska granica, to jest vremenska? Ti ipak razmišljaš o abortusu, ne? Hoćeš da čuješ srce? Ne, neću da čujem. Dobro. Samo mi, molim vas, recite šta mi se dešava. Vidi, došlo, radit ćemo sve analize. A meni se čini sve u redu, znaš. To što ti osjećaš, preživljavaš, to je sve u redu. Pa čak i ta krvarina, znaš. A što se tiče abortusa, zakonski rok u Srbiji je 10 nedelja. Teodora, ti si u 9. nedelji. Ali ti još jednom molim, dobro razmisli. Obećavaš? Gde je taj snimak? Kod Danijela, profesore. Što mi opet persiraš? Molim? Kad smo sami, ne moraš da mi persiraš, niti da me zoveš profesore. A ti ipak tu uporno radiš. Ponavljam, mislim da je možda kod Danijela snimljeno ubistvo. Ako je to tačno, mi smo onda saučesnici. Zašto Danijel nije došao? A to znači da smo prešli i etičku i zakonsku granicu. Koju etičku granicu? Kakvu etičku granicu? Rekao sam ti da sama uradiš svoj master rad. Profesore... Zavedeš neku laku temu, prosto ga napišeš. Da si me poslušala, sve ovo bi se davno završilo, ti bi dobila posao na fakultetu. Ne! Ti si želela ovaj projekat sa njima dvojicom. Vi ste ga prihvatili, profesore. Jesam. I opet bi. Molim. Si emotivna. Ne razmišljaš naučnički. Ovo su rezultati vašeg projekta i treba da ih sagledavaš samo u tom kontekstu. Nikakav etički i moralni princip tu nije potreban. Da pričaš ti, bre, koji kurac, a? Kako tebe nije sramota, smrade jedan matori! Pravit ću se da ovo nisam čuo te, a? Boli me, kurac! Idi u pičku materinu više! E, pa što me nisi sačekala? Mislio sam da hoćeš da idemo u Kozurovca zajedno. Šta je rekao? Ništa. Zaključila sam da ga ne zoveš džabe svirku Kurovac. Što je rekao?
Prva tri meseca je najteže, posle ti bude lakše. Mislim, bude ti teže zato što beba raste pa je teža, ali psihički ti bude lakše. I te mučnine prestaju i... Otkud ti to znaš? Čitao sam. Čitao si. Što? Zato što želim to dete, Teodora. Želiš to dete? Da. Želiš to dete? Da. Jer ako je sve ovo što radimo ogledno mesto i ako je život Tetris koji slažeš, onda je to moj srećan kraj. Molim. Ja, ste bili kod profesora? Šta ti treba, Daniele, šta hoćeš? Daniele. Teo sam samo da se izvinim. I da ti kažem da je uhapšen. Ko je uhapšen? Statistislav. On i neki njegovi ortaci, imate sve na netu. Zbog neke tuče nešto, ne znam tačno, ali juče u Beogradu nije prijavljeno ni jedno ubistvo. Da provam da nađem neko ime ili tako nešto. To je on. Siguran? To je on. Ukapšen je. Nema nikakvog ubistva, što je okej. Moramo da pronađemo onog klošara. A gde da ga pronađemo, Teodora? U nekoj bolnici ili urgentnom centru. Teodora, tebi nije dobro, nemoj da... Moramo da ga pronađemo. Moramo da pronađemo klošara. Zašto moramo da pronađemo klošara? Zato što moram da budem sigurna da je živ. Gde ćemo da ga nađemo? Pa posle onakoj batina, verovatno i dalje na intenzivnoj. To je u spratu. Otko znaš? Znam. Kako da prođemo? Daj mi ruku. Ne brini, osvrće se. Thank you.
evo ga živi, nije mnogo povređen, ajmo Teodora. Gospodine? Šta radiš? Pušti motor, gospava. Evo da ga diraš. Gospodine? Gospodine? Hoćeš ja da ti pokažem svog gospodina. Izvinite. Spavajmo, Gustik. Jesam lep? Jesam lep kad me tako gledate? A? Mi smo... Jeste dobro? Ha, nije tako strašno. Primio bi ja i gore blatine za litar voze. Pusti ga, bre. Da leži tu za... Dobro, ako je... Nego... Ajmo, Teodora. Daniel je sve namestio. Platio je to njegovom statisti. Zato i pogleda u kameru, zato što je znao da je tu. Koji bolesnik. Platio mu je da pretuče klošara, a ovome da izdrži batine. Onda ga je pretukao i odvukao u bolnicu. Pukao jebate. Potpuno je pukao. Zurovac. E, ne pravi se lud, znamo šta si uradio. Šta je bilo, Teo? Hoću da vidim snimak. Pa pokazao sam snimak. Dobro, hoću da ga vidim ponovo i da napravim sebi kopiju. Stani, polako. To je moje ogledno mesto, imaš svoje nove razloge. Zato što si na tom svom jebenom oglednom mestu napravio pozorišnu predstavu, razumeš? A to znači da policija treba da vidi taj snimak. Miri se, polako. Miri se, kakva policija, šta priča, čoveče? Dobre, rekao sam ti, ja nisam ništa namestio. Boli me kurac, ako nisi namestio, da nema razloga da se plašiš. Ja hoću da idem da uzmem taj jebeni snimak, pusti me, ono je serifičko. Nemoj to da radiš, ti se skloni se, Danija. Skloni se da ti treba. Nemoj to. Pomeri su mi. Ajde, prestanite. Pusti ga. Pusti ga. Pusti ga, rekao ti, kurac, pusti ga! Ljudi, samo malo tiše, majka mi spava. Da se nađemo u kafani za sat vremena. Doniću vam snimak, evo možemo, molim vas. Ajde, ljudi, smirite se. Stvarno nisam lud da ugrozim projekat.
Teodor. Si vidio da nema Statistislava? Da. Znaš da tvoj Statistislav nikad nije ni postojao. Ti si ga izmislio. Tu je on. Tu je. Ti stvarno misliš da ja ne znam? Pogled na mesto. Daniele, majka ti je mrtva. Pičku mater, tu! Ti si puko, jebote! Tu! Možda... A možda je to samo tetris, jebi ga. Krenulo je... Sasvim slučajno. Samo sam sedeo za svojim monitorom, posmatrao sam svoje ogledno mesto i samo se dogodilo. Tetris. Tetris. Dobro, dođo. Desilo se odjednom. U početku samo sam zaboravio da operem sudove, onda da uključim mašinu za vešan, onda sam jednog dana zaboravio da dam mami lek na vreme.
Čekaj. Novo ogradno mesto. Daniele, majka ti je mrtva, razumeš? Tačno 182 dana od početka eksperimenta i 58 od kako sam shvatio da sam čak i ja njegov deo. Nežet je počeo da guta! Digao sam ruke, ljudi. Poželao sam game over. Samo što nikako da dođe. Platio si mu. I njemu i klošaru. Baš ništa ne razumeš. Lavina! Lavina! Ti nisi normalan. Tebi treba pomoć. Lavina! Teodora! Pusti me. Teodora, stani, molim te. Pusti me kad ti kažem. Teodora! Ti dobro? Slušaj me. To je jedina stvar koja daje smisao bilo čemu, da me razumeš? Šta pričaš ti? Kakav smisao? Idi odjebi od mene. Ne, ne pada mi na pamet da te ostavim samu posle današnjeg dana. Stvari se od mene, pusti me! Neću, to je i moje dete! Otkud ti to znaš? Hm? Ne znam čije dete. Razumeš sada? Za malo danas da mi proradi onaj tip. Bila kvota 3:1. To da je proradilo... I da znaš da sam pozajmio od tebe pare, ali vratit ću ti čim dobijem penziju. Jesi zvao groblje? Jesam danas. Ja sam to više puta opet bilo zauzeto. Odneo sam kovertu onom malom, ko što si mi rekao. On nije bio kod kuće, pa sam dao njegovom čaleđu. Thank you.
Uspela sam. Pobedila sam ga. Taj nered. Tu u meni. To što je raslo. Bez pravila. Bez sistema. Isolovano. Eksperiment. Uspeo. Game on. Sve učestaliji primjeri nasilja među mladima predstavljaju opomenu našem društvu i postavljaju mnoga pitanja. Na neka od njih u današnjem gostovanju pokušat će da odgovori profesor Slavko Zurovac, redovni profesor sociologije na Filozofskom fakultetu i autor studije o nasilju među mladima. Recite mi, molim vas, kako to da su se baš u Srbiji stvari preplele na ovaj način i dovela do ovakvog porasta nasilja među mladima? Pa vidite, Ivana, moja studija pre svega pokazuje značajno smanjenje uticaja bilo kakvih moralnih normi, ideala ili sistema vrednosti kod mladih ljudi u proteklih 20 godina. Policija! Ruke gore! Ruke na leđa! Pa mislim da je strašno što naši mladi ljudi danas pokazuju odsustvo bilo kakvog moralnog kompasa. Kao da je svaki moralni ideal za njih nestao, nevažan. Kao da je izbrisan. Nove generacije rađaju se prepune buke i besa.
pozivaju na sveopšti Weltschmerz, nemoć i tugu, a sa druge strane odbijaju da načine ključne korake kako bi obezbedili svoju sobstvenu budućnost. Današnje mlado, znate, a ja ih viđam dosta na fakultetu, današnja mladost je razmažena i uljuljkana. Naviknuta da uzima, ne da daje. Naviknuta da gleda, ali ne i da osjeća. Naviknuta da sluša, ali ne i da čuje. To su generacije bez volje, želje ili snage da svoju sudbinu uzmu u ruke. Bez sposobnosti da bilo šta promene, na bilo šta da utiču. Izgleda su to generacije mladih ljudi spremnih i sposobnih jedino da budu izgrednici. Ništa drugo. Mladi treba da uče od generacija koje još uvek baštine moralne vrednosti, skrupule i norme, da se na neki način ugledaju na njih i da nikada, nikada ne zaborave šta je sve žrtvovano, da bi oni danas mogli da žive u slobodi i demokratiji, a od sutra možda i u Evropi.